radio televizije Vranje su veoma zahtevni, veoma. I mladi. Najavili smo mnogo projekata, mnogo novina u ovoj godini. Sada se nalazimo ispred buduće dnevne psihijatrijske bolnice i govorimo o radovima koji su u toku. Čućete direktora zdravstvenog centra Vranje, dr. Uroša Trajkovića, načelnika ovog odeljenja, dr. Aleksandra Nikolića, a tu je i zamenik direktora, dr. Dragan Cvetković. Izvolite. Dobar dan, ja vas sve pozdravljam i zadovoljstvo mi je da vam danas par reči kažemo o onome šta se radi ovde kod nas na psihijatrijskom odeljenju. Mislim da će dugogodišnji san najzad biti ostvaren. Decenijama smo imali te planovi i želje da uradimo ovo što smo počeli danas da radimo. Znači, dobit ćemo jednu lepu dnevnu bolnicu koja će biti jedna od najlepših u Srbiji. Dobit ćemo negde oko 300 kvadrata površine koje će biti u službi naših pacijenata i osoblja. Dnevna bolnica će za početak imati kapacitet od 20 pacijenata, ali ćemo tokom vremena verovatno proširiti taj kapacitet. Znači, to će biti po principu boravka od negde 8 sati pa do 14 ili 15, gde će pacijenti imati svoj terapijski deo, okupaciono-radni deo, tako da će taj rad biti u skladu sa strategijom ove Nacionalne komisije za razvoj mentalnog zdravlja i preporuci Svetske zdravstvene organizacije. Ovo ništa nije novo. Pojedini gradovi u Srbiji imaju dnevne bolnice već duži period vremena, ali mi evo sticamo okolnosti tek sada. Mogu da vam kažem da smo u zadnje 2 godine veliki deo posla uradili. Pored savremene ambulante, evo, dobijamo i ovu dnevnu bolnicu. Dnevna bolnica će raditi, kao što sam rekao, znači od 8 negde do 15 sati. Tu će timovi raditi, smenjivaće se u radu sa pacijentima, a veliki će biti dobitak za pacijente jer će na neki način biti izbegnuta stigma tih pacijenata. Oni će boraviti negde do određeno vreme na odeljenju, a iza toga odlaze kući gde će biti sa svojom porodicom. Onda će i porodica biti uključena u njihov terapijski tretman, tako da će to biti od velikog značaja za naše pacijente. Mogu da kažem da smo napravili kontakt sa direktorom klinike za psihijatriju u Nišu, koji nam je obećao pomoć u smislu edukacije naših kadrova, sestara i naših saradnika, tako da ćemo biti potpuno spremni kada objekat bude gotov da počnemo da radimo. To bi bilo ovako što bih ja mogao za početak da kažem. Evo ovako, znači mi se ovde nalazimo na početku radova dnevne psihijatrijske bolnice. Vrednost radova je 9 miliona dinara, sredstva su je obezbedilo Ministarstvo zdravlja. Mi sa ovom dnevnom bolnicom zaokružimo jedan koncept dnevnih bolnica, pored dnevne onkološke, dnevne bolnice za hemodijalizu, sa dnevnom psihijatrijskom bolnicom zaokružujemo jedan koncept dnevnih bolnica, što znači veći protok pacijenata i znači bolje uslove i lečenja i boravka pacijenta kojima je potrebna zdravstvena usluga kod nas. Ono što je takođe bitno jeste da mi sa ovom dnevnom bolnicom, ono što smo rekli da ćemo da uradimo još 2008. godine, faktički zaokružujemo priču, jer imamo potpuno obnovljen vozni park, imamo ove 3 dnevne bolnice i ono što je najvažnije, to je isto jedna nova informacija, ono što je strateški značajno oko novog hirurškog bloka, 7. oktobra, znači za 10 dana, je otvaranje tendera, odnosno odabir firme koja će nastaviti da radi radove u vrednosti od 1.000.000 evra i to je nešto što je strateški cilj ove bolnice i ovog zdravstvenog centra, tako da nastavljamo onako kako smo i rekli i ujedno vas pozivam da sledeće nedelje posetimo odelenje rengena, gde će biti stavljeno u funkciju 2 nova aparata. Rengen aparat novi rengen aparat u vrednosti od 12 miliona dinara
koji je takođe finansiran sredstvima Ministarstva zdravlja i novi mamograf koji je donacija Evropske unije u saradnji sa Ministarstvom zdravlja, a koji će služiti u prevenciji raka dojke. Tako da bit ćete obavešteni samo kog dana, tu su sređivane i prostorije u vrednosti od 3 miliona dinara, tako da što se tiče zdravstvenog centra radimo punom parom onako kako je i ranije planirano. Da li ste predvideli neki rok za završetak radova? Naravno, znači rok za završetak radova je negde 45 dana, tako da kada bude stavljeno u funkciju, naravno da ćemo da obiđemo nove i sređene prostorije dnevne psihijatrijske bolnice. Onda kažemo, kolike su investicije u poslednje 3 godine kada je u pitanju zdravstveni centar i ovo što smo do sada pomenuli, šta se sve radilo od onkološke bolnice do nabavke? Pa, ja sam puno puta rekao da je Ministarstvo zdravlja najveći investitor u gradu Vranju, jer svake godine se ulože po 1 milion evra za izgradnju hirurškog bloka. Vozni park je koštao negde oko 300.000 evra, dnevna bolnica je koštala 18,5 miliona dinara, dnevna onkološka bolnica je koštala oko 6 miliona dinara sa svom opremom, ovo sada, rekao sam, 9 miliona dinara. Ove godine, pored ovih 1 milion evra, ide još 1 milion evra, znači ukupno ove godine, kažem, za razliku od prethodnih je uvećana suma za 100%, znači ove godine idu 2 miliona evra za izgradnju hirurškog bloka. Ako znamo da je i skener stigao koji vredi pola miliona evra, stvarno kada se sve to sabere, cifre su velike i ne samo da su cifre velike, kažem, ti aparati i ovi prostori koji se opremaju su tu i svako može da se uveri da je to tako. S druge strane, radi se o tome da su rađene one najurgentnije stvari i da su rađene one stvari za one pacijente koji stvarno spadaju u najteže. Svaki pacijent koji dođe u bolnicu ima, znači, neke, što se kaže, ozbiljne probleme, ali bolesnici, onkološki bolesnici